privodi se kraju rekonstrukcija Njegoševe ulice u centru Pančeva. Tim povodom javlja nam se naša Snežana Đureć. Snežana, šta je sve urađeno do sada i kada će ta ulica biti gotova, ali i ujedno jedna od najstarijih šetališnih zona u vašem gradu? Nakon završetka rekonstrukcije dela gradskog parka, trga Kralja Petra I tu kod gradske uprave, sada se završava i Njegoševa ulica gde se mi trenutno nalazimo. Kada će ona biti završena, reći će nam Maja Vitman, gradska menadžerka grada Pančeva. Majo, dobroveče, dobrodošli. Kažite nam što je sve do sada urađeno i kada će biti završena ulica? Dobroveče svim gledalcima Radio Televizije Vojvodina. Grad Pančevo se postarao da krene u rekonstrukciju centralnog gradskog jezgra i ulica Njegoševa kao sastavni deo značajnog gradskog šetališta će biti gotova u toku sledeće nedelje. Mi od radova smo planirali naravno da kompletno rekonstruišemo centralno gradsko jezgro, naravno sa parkom i uređenjem zelenih površina, i ono što nam je jako važno da posle tako nešto više od 40 godina se krenulo upravo ovakve radove na prvom mestu, zato što ovo predstavlja srce našeg grada i obuhvata jedan lep deo zelenih površina gde se od najmlađih do najstarijih generacija svi zabavljaju i provode svoje vreme. Što se tiče samih ovih radova, grad je uložio nešto više od 50 miliona dinara za rekonstrukciju celokupnog poteza i ono je podrazumevalo kompletnu rekonstrukciju postojećih instalacija, to je vodovodne, kanalizacione i atmosferske kanalizacije uz neophodnu dogradnju. Takođe smo se bavili i svim priključcima na ovom potezu, shodno da je bilo prijava velikog broja havarija u prethodnom periodu, tako da su naši sugrađani koji ovde posluju ili dobili nove priključke, a ujedno smo se potrudili da utičemo i na zaštitu životne sredine, pa smo svim oni koji su bili zainteresovani podneli zahteve, dodatno uradili i priključke za potrebe gasa. Da, stanovnici ove ulice kao i vlasnici lokala sada će imati jedan mnogo lepši prostor, urađena je i rasveta nova. Jeste, apsolutno. Takođe smo uradili kompletno nove instalacije koje podrazumevaju elektroradove i na celokupnom ovom potezu smo zamenili stubove javnih osvetljenja, postavili nove, moderne sa LED rasvetom, tako da sada ovaj deo, da kažemo, dobija jedan novi izgled, da kažemo da je okupano, i ono što želimo u sledećem periodu, naravno, jeste u saradnji sa našim građanima i privrednicima koji posluju u ovom delu, jeste da radimo po pitanju fasade, kako bi fasade na prvom mestu bile energetski efikasne, a ujedno naravno i da izgledaju mnogo lepše. Šta je još u planu kada se ovo završi? Grad Pančevo je planirao da u 2021. godini budžetom opredeli sredstva za rekonstrukciju naredne faze radova koja se odnosi na sam početak takođe šetališta Vojvode Živojina Mišića pa sve do raskrsnice Masarikove sa braće Jovanovića. Tako da će nam ostati, možda će biti mogućnosti da u toku naredne godine započnemo i, da kažemo, četvrtu fazu radova koja se odnosi na uređenje samog centralnog parka. A ovom fazom narednom za narednu godinu takođe smo radovima opredelili sredstva i za rekonstrukciju i postavljanje jednog još novog dečijeg igrališta, tako da u ovom potezu ćemo imati dva nova dečija igrališta. Maja, hvala na razgovoru. Bila je ovo Maja Vitman, gradska menadžerka grada Pančeva. Čuli ste, rekonstrukcija Njegoševe ulice trebalo bi da bude gotova sledeće godine, a najavljeni su još neki radovi koji će početi vrlo brzo. Studio. Snežana, hvala vam najljepše.